Dobrodošli na kanal Blablabla. Prijavite se, klik na subscribe. Zola je danas iznenada diskvalifikovan zbog nepoštovanja pravila. Kako on nije prisustvovao sastanku, saopšteno mu je u apartmanu Kulića gdje je spavao. Rekao sam ti da izađemo, znala sam da će se ovo desiti, sklonite se svi iz apartmana, bežite od mog Željka, hoću ja da izađem, jedva čekam nekog da udarim i odem, sklonite se svi. Gušila se Miljana u suzama, a od kašlja joj je i pozlilo.